Ćao, moje ime je Baja, danas ćemo raditi vežbu izdržaja na podlakticama uz otvaranje grudnog dela kičme. Za ovu vežbu vam je potreban zid, pa izaberite jedan lep i hajde da vežbamo. Da biste radili ovu vežbu, potrebno je da budete fizički spremni, da imate jaka ramena, da imate jaka leđa i svakako trbušni deo tela. Ako nije tako, zadržite se na pripremnim položajima i samo ću da protrčim kroz pripremne položaje, svakako plank, potom chaturanga, i delfin. Ako imate snažna leđa i rameni pojas, svakako da možete da radite ovu vežbu. Na početku ćemo da zagrejemo ramena i to ćemo uraditi zajedno. Stanite uz zid, prislonite dlanove. Dlanovi su u širini ramena, stopala su u širini kukova i idemo sada da se povlačimo unazad, savijemo noge u kolenima, glava ide napred, grudni koš ide na dole, pritiskajte spoljašnji deo dlana, želimo eksternu rotaciju u ovom delu ramenog pojasa i to činimo pritiskanjem spoljašnjeg dela dlana. Dakle, grudni koš ide na dole, glavu povlačim napred ka zidu i dišem. Ostanite u ovom položaju koliko god želite. Zapravo, ovaj položaj možete raditi bilo kad u toku dana. Možete da presečete kuvanje, između dva mešanja stanete u zid. Vrlo je korisna, dovoljno da napravite nekoliko udaha i izdaha u ovoj vežbi i vratit ćete se kuvanju sa mnogo više ljubavi. Mnogo ljubavi se oslobađa kod svih ovih otvarajućih položaja gornjih dela leđa. Podignite nogu, naslonite na zid. Ovo je mesto gde ćemo da spustimo kolena. Idemo polako da spustimo podlaktice, da isprepličemo prste šaka. Ispreplitani prsti šaka će mi dati dodatno snage kada uđem u položaj. Prsti, mali prsti su jedan pored drugog. I možemo polako da se podignemo. Zabacite levu nogu uz zid, desnu nogu savite. I sada šta želim, vodim računa da ne upadam ramenima, već se poguram ramenima na gore. Ne želim glavu ka zidu, želim glavu da izlačim što više napred, da otvaram grudni koš, da otvaram ramena. Desna noga može da ide dole onoliko koliko vam prija i zatim se vratim na centar, promenim nogu, guram grudni koš napred i izdah, polako se spuštam, pauza, odmaramo se u položaju balasana. Ako ovo nije bilo mnogo naporno
imate solidnu elastičnost u leđnom delu, možete da pokušate da zabacite noge nekoliko puta. Dlanovi mogu biti ispreplitani ili na podlozi, ali ja ću sada da radim varijantu na podlozi. Važno je da dišemo u položaju. Nastavite da vežbate i svakako bih voljela da čujem od vas kako ide.